Kako ti Anja skačeš? Jel se zalećeš ili samo direktno, a? Ajde, kako? Daj vidi, tata. Neku najveću. Voće! A Branko? Imaš zalet, a? Ajde, kako ti na glavu? Ali skupi noge, kad završi. Wow! Mama? Reci nešto. Mama ne skače. Šta su to našli? Jedan i opet. To smo sve našli. Wow, tu ima svega. Ajde, Anja, van odatle.